Ja sam Lukašin iz Gornjeg Milanovca. Pokazat ću vam moju kolekciju Ormita Panti. Ovo je morski predator. Ovo je Lavion, gospodar terora. Ovo je Jellyfish. Ovo je magična sova. I ovo je morski predator. Ovo je gospodar Runka. Ovo je strahobor. Poli. Ovo je Lukas, gospodar šume. Ovo je Geo. Ovo je Geo, gospodar zemlje. Ovo je nehvativi oblik. Ovo je Škorpija. Ovo je Helios. Ovo je Jessica, gospodarica neba. Ovo je Pan. Ovo je zmaj ubica. Ovo je đubrivo. Ovo je kamenobacač. Ovo je epicentar. Ovo je Astiks. Ovo je slepi miš. Ovo je Lavion. Ovo je Happy Bear. Ovo je Big. Ovo je strahobor. Ovo je stakleni. Ovo su čelična leđa. Ovo je topovski udar. Ovo je sporato strašni. Ovo je pečurka. Ovo je kamenobacač. Ovo je rino. Ovo je okati. Ovo je dijamant. Ovo je magična stražarica. Ovo je Geo, gospodar zemlje. Ovo je bušilica. Ovo je vatreni gospodar vatre. Ovo je vatreni gospodar vatre. Ovo je lavito snažni. Ovo je čelična leđa. Ovo je šumski vuk. Ovo je tihi jastreb. Ovo je Jessica, gospodarica neba. Ovo je bokser. Ovo je brzi imitator. Ovo je vidovita kornjača. I ovo je vidovita kornjača.
I ovo je vidovita kornjača. Ovo je morski grof. Ovo je majmun. Ovo je mili fiš. Ovo je juštura. Ovo je bič. I ovo je bič. Ovo je duholov. Ovo je topalski udar. Ovo je brzi imitator. I ovo je dijamant. I ovo je dijamant. Ćao. Gotovo, tata.